I snimam, inače misiju. Ajmo, brat. Serbian Army Gameplay 3. Ej, čuvam tebe. Nemo ispred mene, ludaku! Zar je stavite ljudi? Jasno. Toni, u stvari, nisi kog Peter Tonček. Kako nije umro nik? Pa nije, zašto si ti prvo ti kupio bombu, pa je ono, pa te ono. Šibala, sad je. Sad sam ja jebo ti. Imao si nisi znao. Jebo sam u nanu, nanu, nanu. Ako sjaji dijamant, uvijek sretan kraj. To mi znao. Svijet nam za tako možda rođena sam. Pod otrovnica mi nema. U meću! Neću sreć. I kostor i postat ćemo za čas. Pazi, pazi leđa. Mislim tamo. Šta? Kako te tako ubio lako? Ne znam, brate, znači nije promašio, evo jebo. Šta ima neki cheat, brate moj. Znaš ako puca s makrom? Gore, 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 jedan lik. Ja odradio, brate. Bešte, bre, civili, jebao zbog. Uuu, snajper! Nema kola, nema kola! Ima... Nema. Daj, bre, majke, je. Češ da umreš ko zec. Evo, uzeti sam neki skrnavi auto ovde. Imate još jednog tamo na spawnu. Au, jebao ga, Enfas, brate. Ovo je zadnje. Čakka. Uspori malo, uspori, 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 uspori. Jebi ga, ne vezi. Ko je? Pa ne znam, da, ti. Ne vezi, nisam vidio ko je bio u korijenu. A samo ja imam spawn. Ma opušteno. Ne vezi, ne vezi. Ajmo Toni, druga strana, idem ispred tebe. Cep, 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 cep. Jebo sam u nanu. Mš, jeben ti makac. Te ja sred civil. Pazi! Ajmo, ajmo sam u ljudi. Kako je pratio za video? Jasno, samo da bih ne pogledam. Za malo da je... Evo ga tamo, Tomči! Za malo. Cudar ljude. Tu je šotka! Jebo ga perc! Ajde malo ti jebo. U mamu ti jebem. Eno ga! Maš, kurac, promošao sam jebem u mato. Ja mislim da je ovo... Da je ovaj jedan tu na krovu. Da, taj još uvek na krovu. Ne vidim ga, brat. Dropujem. I dropao sam. Dobre, ne, ne, samo veš sada. Pazi, ošte se ne auto, bre! No vidio sam da se samo, ajde idite mi, čekaj, pao. Ajde, dolazi, ajde. Ulazi. Oooo, jebem ti cimila. Pazi, gold vam preskaču, šta je ovo bilo? Ode gore na K. Zauzimam. Koje je ovo slovo? I. Koje je ovo slovo? Ne vidim. Tu je, pazi! Nisam gubio, šta? Pa nisi, ne trči ispred mene! Jebem ti sunce, ne mogu da ga gađem kad trčiš tako ispred. Ma znači ono... Izgubio sam se, brate. Ja ću biti ovdje gore, vidi.
Vraton. Tu je jedan, tu je jedan, tu je jedan. Dobro, ubio sam ga. Bravo. Jedva. Jebo mu enfa, smrt u mahter. Mara jako. Ja ću čuvat je, brat. U gore, aaaa, spičio me! Uzima mama, ne više amo. Pogodio sam ga. Al ga Hari trpa, gledaj, ne može da ga pogodi. Dobio sam bountyja mrtvog. Nije više gore. Aaaa, sad je negdje otišao, nema ga više. Killer on dolazi. Evo ga! Ja čuo k ljudi. Aaaa, ubio me! Ja mislim da je taj pojao bombu, ako je tamo. Nije. Dvojica. E jebi ga. Spinit ću sam ga dva puta low je. Uzeli su nam sajt, držite dva sajta jebi ga, ako ne možemo već sva tri. Ja sam tu kod K brate, ne brisa čuvam ja K. Jao, jedan metak mu treba da umre. Možda još uvijek u vratima. Uj, tu je! Gde bre, od čega je taj jebot? Gore! Bravo! Ja su ovdje jedan svojim nikom. Uuu, ali cepka, juju! Nisam sad mogao ništa ni da gađa, ni ništa, brate. Eto, pičko. Šabane, jen, ti ćeš mene, šabane. Joj, Tony. Most, ti je vamo. Joj! Dolazimo. Idem ja, ovaj je mosto moj. Na sajtu, ja bi ga ubio, me nisam. Ovaj je mosto moj. Bio mi za lezi došao. O! Uf, za malo, dvojica, trojica na mostu, dvojica. Tako je, poskejdo si kao pičke, brate. Svaka čast, Kari. E, uzeli su nam K, brate, znači tamo se spawnuju negdje. Pogodjen je, hajde. Tamo je Apollo na desmo. Bravo. Daily completed. Još jedan, pa te. A što neko roštilja? Roštilja, aj manda, brate, smrvili smo u facu. Ne više metkov, aaa. Nem, nija, imam još jedan šažer i to je to. Stavi ne fazer, mazal break, mater. I tu. Misliš? Da, ne raspe. Uzimaj nam i... Čekaj, ide me onda okolo, ajde. Pobedi. 7 sekundi, ajmo. To je to, brat, pobedili smo. Uuu, Tony, kako svinja! E ti vidiš ovaj bug tu?